Šaljemo im jedno vrlo umereno i pažljivo, nežno upozorenje. Sutra od 5 ujutru nastavljamo, utorak još duže, u sredu blokada svega dok se ne budu opametili. Šta da vam kažem? Ako Milošević nije hteo da uvaži naše glasove i nije hteo da ih prebroji pošteno, onda ćemo mi svi da izađemo na ulice, pa može da nas prebrojava sam jednog po jednog i da vidi koliko je naroda glasalo za Voju Koštunicu i protiv njega i to će ga valjda opametiti da mirno siđe s vlasti. Blokada cele zemlje je izazov na koji on apsolutno nema odgovor. On je ovo tražio, daćemo mu, izazvo nas je, mi smo izbore dobili tako ubedljivo da je ovo sad samo egzekucija. Mi odnosno da obiđemo drugu prepreku u bloku 70, ako uspemo do tamo da stignemo, da vidimo da li sve funkcioniše danas kako treba, a onda sutra od 5 ujutru izlazi i GSB i privatnici i bit će haos totalan. Mi se samo nadamo i da prečujemo sutra ujutru i autoput i most u Brankovoj ulici i Pančevački most na 3 sata, nadajmo se da će posle 3 sata moći da se raskrči. Utorak 5 sati, od srede cela Srbija dolazi u Beograd. Kamera ide. Gospodine Protiću, jeste li zadovoljni odzivom građana Novog Beograda na današnji program? Ovo je danas samo vežba kako smo mi najavili i ne samo na Novom Beogradu, nego u čitavom gradu su ljudi se odazvali našem pozivu da brane sopstvene glasove i da brane pobedu predsjednika Vojislava Koštunice. I sad sam sasvim uveren da će i sutrašnja blokada Beograda i prek sutrašnja dati pun rezultat koji smo očekivali i da ćemo staviti ovaj režim i njegovog prvog čoveka pre takve dileme da on neće moći da ih razreši drugčije, već da prizna volju građana i da odstupi s vlasti priznajući pobedu onome ko je pobedio na izborima 24. septembra. Očito je da drugog puta nije bilo, mi smo pokušali sve da ih urazumimo, čekali nekoliko dana, sad je zaista kucnuo poslednji čas da ovaj narod svojim prisustvom na ulicama, trgovima, svojim protestom pokaže da je zaista Vojislav Koštunica osvojio apsolutnu većinu na izborima, da je u ovom trenutku izabrani predsjednik i da bi za Miloševića najbolje bilo da to primi k znanju i da se ponaša u skladu sa odlukom naroda. I ranije je bilo poziva da cijela Srbija stane, odnosno za generalni štrajk. Da li očekujete se to konačno desi? Danas je sasvim drugčija situacija nego što je ikada bila za ovih 10 godina u Srbiji, jer je demokratska opozicija Srbije odnela takvu ubedljivu pobedu da je potpuno jasno da iza sebe ima najveći deo našega naroda i upravo zbog toga očekujem da ovih dana
pobuna naroda, mirna i dostojanstvena, bude onakva kako ni ova zemlja, ni Evropa nikada nije videla. Ajmo anketu da pričamo. Neka anketu. Neka je za arhivu. Biće značajnih stanica, okreni se. Neće biti tu. Još malo, u redu. Neka je za arhivu. Još malo. Odoše, šta bre imaju, idu svojim poslom bre. Sad imamo blok 70 da se ne radi. Kad nam dođe u Vranjan, još jasno i sunce i kad pada kiša. Može. Recite mi šta ćete vi uraditi sutra, budete od 5 sati? U 5 sati, znači, svi građani Novog Beograda koji hoće da se vrati ono što im ukradeno, da se vrati njihovi glasovi, će stupiti, znači, u štrajk, odnosno pokazat ćemo građansku neposlušnost. Dok se ne proglase pravi rezultati izbora, znači rezultati od 24. Hoćete li vi sutra ići na posao? Sutra se ne ide na posao. Sutra ćemo na Novom Beogradu blokirati saobraćajnice po planu koji ćemo imati i to će biti naš posao sutra i sledećih dana. Znači sve dok se ne priznaju pravi rezultati izbora 24. Kamera ide. Reci mi šta ćeš ti kao student da uradiš sutra? Ja ću sutra dana biti ovdje u 5 ljudi da bi se blokirala ulica ovdje i bit ću na platovu ispred Filozofskog fakulteta jer očekujem da konačno se u ovoj zemlji poštuje zakon, a nema nikakvog rada studenta, pogotovo njihovog obrazovanja dok se izborne krađe i stvari od izborne krađe ne reše. Prosto stvari su otišle toliko daleko da su obesmislile sve što se sada dešava. Mislim da je ovo jedan dobar početak, dobra proba sutrašnjeg generalne građanske neposlušnosti. Ja očekujem da studenti se masovno odazovu svemu tome. Ja ih pozivam da na platovu počnemo protest koji će stvoriti jednu novu Srbiju, kako mi zaslužujemo. Ajmo, moramo da pričamo. Kuko sam ko soba jebote. Jer možda namontirate jedno 150.000 ljudi. Iz više puta, 150.000 ljudi.
Sad sve putuju. Zaustavimo lopove! Ovim rečima počinje proglas demokratske opozicije Srbije. Doktor Vojislav Koštunica je novi predsjednik Jugoslavije. On je pobedio na izborima, a Slobodan Milošević je izgubio. Vreme je opšte neposlušnosti. Sve u Srbiji staje i sve će stajati dok nasilnik ne ode. Srbija se više umiriti ne može. Dragi građani, Srbija se nikada neće uspraviti ako...
Medijsku blokadu probijamo. Slušajte, radio 98,8, to je radio u Železniku koji daje vesti. Radio Lazarevac, radio Obrenovac, davat će radio Barajevo. Stanica je blokirana, blokiran je Obrenovac, Lazarevac, Barajevo, Novi Beograd, Savski venac kod sajma, centar grada. Niko više ne može da izbroji gde su sve demonstracije i gde je sve blokirano. Ovo je samo proba. Sutra Srbija ima da stane. Neko na demonstracije. Sutra ujutru ovde, u 7 ujutru, od 7 do 9 blokirana sutra ujutru. I to je još jedan dokaz da smo većina, jedno jasno upozorenje. U 12 sati skupljaju se studenti u gradu i otpor. I policija, i vojska, i državna javna bezbednost dužni su da štite zakon i legalno izabranu vlast. A legalno izabrana vlast, to ste vi i to je predsjednik dr. Vojislav Koštunica. Sa nama je večeras i gospodin u veću građana. Da vas nije sramota na ženu s tim godinama. Samo glas. Nije sramota vaših godina. Čoveč. Na ženu. Šta mu ono? Kako smeš? Kako ti nije sramota? Problem da se odreći. Ova gospođa ima razloga zašto ovdje stoji i ispušti zašto stoji. Zašto će dati? Vama je manji problem da se vrati. Čovjek je naš. Zato pa ispuštite to, molim. Ispuštite to. I molim da pokrenite se da ništa nemamo protiv vas, samo da molite da iskažemo naše... Krenite se, vama je, nikako vam nije problem 10 metara da se vratite, ispuštite naše građansko pravo da iskažemo svoj proces. Eto, samo toliko tražimo od vas, molim vas, budite ljudi. Evo, opet
Nisam ja lep, nemoj da me slikaš. Viš da sam ružan. Hvala, vali me. Čekaj da ovaj svojeg sada. Biće da... Recite nam zašto ste došli danas ovdje? Došla sam za bolje sutra mog sina, zato što je on u demokratskoj opoziciji Srbije i očekujem, ako pobedimo ovde, pobedit ćemo, znači za bolju budućnost. Kako je to Savezna izborna komisija? Stvarno? Neka ga ovdje nek stoji, jevi ga. Pusti me da prođem, brate, molim te, jevi ga. Da počistim ovoga, jevi ga tamo. Sutra ispred Skupštine dolazim ja 11 metara, kad stanem niko ne može da prođe. Fore, brate, fore. Nema ništa. Fore mi ovaj kontejner, majke. Era inak, bre, čovjek, era inak, treći put ide ovo. Priđi mu pa... Ne mora da teraš inak baš po vidu. Stvari to, a nije važno. A on je sada tu da. Lepo si mogao da se vratiš na vreme. Sikverca, ne sada. Teo si napred, pa ne može napred. Tamo nazad Na ovaj način ne može napred. U Srbiji nema napred. Vidi ga malo. Nema nikakve vode. Kako je Julovac? Mi idemo. Nemojte da...
Da je rekao čovjek, se sad prodete tamo. Direktno kod Bila je. Ne, treba ide da vrati. Pozna nas jedini je nestao cijele gomile koja je bila pre neki dan.